Zdravo i dobrodošli! Danas pravimo fantastičan kolač sa makom, brz, ukusan i jednostavan. Ovaj kolač ne zahteva puno vremena, a ukus će vas oduševiti. Za ovaj kolač bit će nam potrebno 500 ml mleka, 2 kašike grisa, 150 g šećera, 200 g mlevenog maka, 300 g mlevenog keksa i za glazuru 100 g crne čokolade i 3 kašike ulja. U šerpu sipamo 500 ml mleka i 150 g šećera. Stavimo sve na vatru i mešamo dok ne provari. Kada provari, dodajemo 2 kašike grisa i 200 g mlevenog maka. Mešamo dok se smesa ne zgusne. Kada se smesa zgusne, sklanjamo je sa šporeta i dodajemo 300 g mlevenog keksa. Dobro pomešamo. Zatim smesu stavljamo u okrugli pleh prečnika 26 cm koje smo prethodno obložili papirom za pečenje. Kolač prelivamo čokoladom koju smo prethodno topili u mikrotalasnoj sa 3 kašike ulja. Ravnomerno rasporedimo preko kolača. Ostavimo kolač da se ohladi pa ga isečemo. Vaš kolač sa makom je gotov. Brzo, jednostavno i veoma ukusno. Ako vam se dopao recept, lajkujte video i zapratite za još ukusnih ideja. Vidimo se uskoro. Prijetno!